pleše po ceo dan i jasno vidi svoj san. Anđelina može sve. Sledite snove gde god da te vode, uspeće, drži se svoje slobode. Anđelina, balerina, tvoj ples od snova setka. Anđelina, balerina. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Ura! Odmor! Igraću se sa svim svojim prijateljima. A možda ću danas naći još nekog prijatelja. Tu je nov dečak koji se zove AJ i tek je krenuo u školu. Nadam se da je fin. To mora da je AJ. Nisam znala da je hip-hop igrač. Nisam ni ja. Ovo je tako uzbudljivo. Od uvek sam želela da naučim hip-hop. U redu, dođi gore, ja ću te naučiti. Za hip-hop ti je potrebno mnogo energije. Treba da znaš i akrobatske veštine, kao što je ovo. Breaking je kada se prizemljiš i zaleviš. Zatim tu je popping i locking, kada veoma brzo pomeraš ruke. Spojiš sve zajedno i ispustiš poneki beatbox zvuk. Bum, buda, bum, punch. Bum, buda, bum, punch. Bum, buda, bum, punch. Bum, buda, bum, punch. To ti je hip-hop. Zdravo, AJ. Ja sam Anđelina. Drago mi je što smo se upoznali. I mi igramo. Mi smo balerine. Ja želim da naučim hip-hop. Nikad nisam imala pravu priliku za to. Mogu da ti pomognem. Igraćeš ga dobro. Naročito zato što si već balerina. Divno! Uđi, AJ! Mi volimo posetioce! AJ nije ovdje da bi gledao. Pridružio se našem času baleta. Sreća pa ima mesta za mene. To je tako divno! Imamo novog učenika s novim idejama! Ali on nije baletski igrač! On je super dobar hip-hoper i stvarno je fin! Ali to ne znači da će moći da igra balet! Dođite, deco. Šipka čeka da vas zagreje. Plije, igrači. Duboki plije. O, a kako se to zove? Ne znam. Balet hop? Ima dobar ritam, ali ne mislim da je to balet. Hajde da rastegnemo noge. Gore, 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 gore. Pa to niko ne radi na času baleta! To mora da je hip-hop zagrevanje. A sada konačno port de bras. Jedno pored drugog. Bum, buda, bum, punch. Bum, buda, bum, punch. Bum, buda, bum, punch. Bum, buda, bum, punch. Bum, buda, bum, Baletska punch. pozicija na beatbox zvuk! Bum, buda, bum, To je punch. drugačije! Bum, buda, bum, punch. Dobro je, AJ. Ali malo manje od skakanja i molim te slušaj muziku koju ja puštam, a ne onu koju ti praviš.
Dobro je da naučimo naš novi ples. Danas će jedna grupa da igra, dok će druga da gleda. Dobro, hajde sada da uradimo padeša po podu. To je bilo sve za danas. Molim vas da uvežbate korake koje smo učili. Izvešćemo te korake na PDD recitalu. Sljedećeg časa ću vam reći ko su vam partneri. Vidimo se kasnije, partneri. AJ je stvarno dobar igrač i baš je zabavno što je u našem razredu. Ali ne želim ga za partnera, a ni Gracie. Zašto? Šta fali AJ-u? Čekaj sekund, sela sam na nešto. Ura, pronašla si moju izgubljenu udaraljku. Sve je u redu sa AJ-om. Problem je što je on hip-hop igrač. Mislila sam da vi volite hip-hop. Jupi! Ti pronalaziš sve što sam izgubila od jutros. Nama se dopada AJ i on je rekao da će nas naučiti hip-hopu. Ali ovo je čas baleta. Ura, pronašla si moj ksilofon. Sada možemo da sviramo zajedno. Ajmo, mama. Meni je potreban pravi partner za balet, a ne hip-hop igrač koji može sve da uništi. Ja sam prava balerina. Ja mogu da uradim pade duzi. Vidiš, Poli tek što je počela da igra, a već je prava balerina. Ja sam balerina. Jesi, ti si poli balerina. Možda ne postoji samo jedna vrsta baletskih igrača. Možda ne postoji. Ima raznih vrsta i veličina baletskih igrača. Neki dolaze iz raznih zemalja gde govore drugim jezikom. A neki baletski igrači su također i gimnastičari, kao Alice. Hej, i baletski igrači koji sviraju ksilofon. Baletski igrači porodice Mišići. Nadam da će AJ biti moj partner. On je tako originalan. AJ je dobar igrač, ali nismo sigurne kako će PDD izgledati s njim. Gracie i ja već mnogo vežbamo zajedno, tako da smo već dobar par. Imamo podjednak broj igrača, tako da će svako imati svog partnera. Vas dvoje ćete biti zajedno. James ide s Gracie, a AJ i Angelina su par. Svi se istežemo ka zvezdama. Hip-hop AJ! Hip-hop AJ! Ura! Hajde, Angelina, igraj ovako. Angelina! Vreme je za vežbanje. Hajde, partneru. Hoćemo li prvo probati padaša? U redu. To je malo čudno za balet. Nije loše, ali je čudno. Bolje bi bilo da nisi podsketao. Pokušaj ovako da držiš ruke. To je to! Savršeno! Nemojmo zaboraviti da izvedemo našu arabesku. Wow! AJ brzo uči! Njegova igra je drugačija od moje, ali je zaista dobra. I
Podigao je nogu u vazduh. Od uvek sam želela da tako visoko podignem nogu. Samo je zabaci tamo, Anđelina. Možeš ti to. Hvala, AJ. Ne mogu da verujem da si tek počeo s baletom. U stvari, ja sam se bavio baletom. Wow! Ti si pored svega baletski igrač. Možda možeš da mi pomogneš da više skočim. Hip-hoperi dobro skaču. Naučio sam da odgurnem jednu nogu. To mi daje bolji odskok. Upravo si! Ovako je lakše. Vas dvoje sjajno radite zajedno. Hajde da vidimo Grand Jeté. Žao mi je što nisi dobila AJ-a za partnera. On je dobar mišić, ali se nadam da nije okrenuo tvoj PDD u balet hop. On nije samo hip-hop igrač kao što smo mislili. On se bavio baletom. Delujete kao da ste se lepo zabavljali. I jesmo. Ljubomorna sam. Možda bi AJ mogao sljedeći put da bude moj partner. Wow! Ili neko za hip-hop? O, da! Apsolutno! Hajdemo! Čekajte! Zapucketajmo prstima, proizvedimo beatbox zvuke. 1, 2, 3, 4. Pum pada pum padać. Pum pada pum padać. Pum pada pum padać. Pogriješila sam kad sam mislila da AJ ne može da bude baletski igrač. Pum padać. Pum pada pum padać. On je super, duper, čudesni baletski igrač. Ura! Kako bi bilo da igramo i malo balet hopa? A ja sam najsrećnija balerina u Mišoviji. Imam najboljeg baletskog partnera i hip-hop učitelja.